iskren da vam budem, ja pojma nemam da li ćemo im Padin i ja uspjeti uopšte danas da završimo ovu najluđu trku u GTA 5, ali ono što znam jeste da ćete vi sad svi da lajkujete ovaj video, jel tako Impe? Jel je, ja, jes, ali pa, kako normal, brate trku, kako si nam trku našao pa ne možemo da je riješiti? Pa, pa ne znam, tamo je pisalo kao jako malo osoba je riješilo trku, što radiš to Impe? Aha, ne znam, ti sam spuc u mene, pa, ču šta radi. Čovječe, što si sporio, nije mi jasno. Ko? Pa ti ko, nije ja. Nisam, brate moja, ništa ja, ljudi spojio. Moji, dobrodošli vi nama svi u novi video. Kako ste mi, jeste mi dobro? Ako ste dobro, lajkujte video. Ako niste, bićete dobro, lajkujte video. Hvala. Tako je, tako je. I nikako drugačije. Ti ćeš tu da eksplodiraš. Joj, buraz, ovo auto nije ni začek, da ti ja budem iskren. Dobro je auto, mogu ja tebi reći, Šone, ali ti ne znaš da igraš, brate moj. I jao, dobro, top. Šta je jao? Top, topova, topina, top, to, to, super, super, odlično, idemo, jako, idemo, hrabro, to, to, slabo ti to, nešto roči. Koba! Pa ti, buraz. Hej, budala. Pa vidiš da ti ne ide, bo, vidiš da ti ne ide, halo. Ide, ide, meni nego, ti nemaš pojma. Ti nemaš pojma, slušaj me ovako, Šone. Da, da, slušam. Jao! Ovo je zadlako bilo. Jao, tu si malo i zadrift, učinim se. Ja ću ovu trku da rješim, ne znam ja kako si ti trku našao da ne mogu da rješim. Buraz, neki je ludi parkour, razumije, znači neki je ludi parkour. Čekaj, ba, nemoj baca bombe, budalo jedna. Evo, evo, čekam, čekam. Evo, došao sam već do parkurenzija. Jel tu parkurenzi? A, opa, oj, pa ti kod nas eksplodirao, Šone! Hashtag Impe Papak, molim vas, hvala, Šone. Lijepo ide srce na komentar, bez zezanja, znači jel moguće svaku trku da ti, da ti ovo radi? Pa svaku trku, ljudi moji, on terorše, pa ovo nije nikakav moguće. Nikakav problem nije, neću još ako mi veruješ, Šone. I jo, nemoj, molim te. Ti padeš, Šone! Pa što? Ja ću se pojesti, eto. Eto, ja ću da se pojedim. Molim te, zastan negdje, ajde. Evo zastu. Ajde, ajde, zastan, jesi li zastu? Jesam, jesam. Jesi li failo gdje? Au, buraz. Nisam, jesam, failo sam, ja. Au, buraz, ako budim... NE! Bože dragi, pa ja nemam volje za životom, a kamo za... Nisam zaslužio. Pa normalno da nisam zaslužio. Nećuš da te pucam, eto to. Jel moguće ovo ljudi? Impe. A, odabi, odabi. Odabi evo, odabio. E tu, a aj, čao, vidimo se. A tu si, jel, dobro, dobro. Aj, čao, oj, oj, šta je ovo, što nad ne? Ništa, što sam polako, bora. I jao, šta ovu usporava, bak. Nemoj bolan pucat, nemoj pucat, neću te više pucat, bolan. Dobro je ako nećeš. Neću, neću. Nemoj! Nemoj, Šone! Neću, buraz, neću, sam malo šta. Šone, adi ne! Oj, brci, Impe, brci, halo! Ajde, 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 dođi, dođi. Ne to Impe, nemoj mi ovo preći, čekaj, nemoj. Jel moguće ovo ljudi? Pa sad ću me vratit kroz na početak, najmo. Oj, bože dragi! Oj, majko moja mila! Pet oči, kretin! Hoćeš ti? A ne, no comment, no comment. Ti si pacao na mene, Bog, ali nema ne znam, neću še. Ti potreo, sam ja potreo. Ti? No ljudi, ja se izvijavam što se derim, ali bez zezanja me iznervirao, opasno me iznervirao, papa. Ali znaš da tebe volim nervirati, jako te volim nervirati. Pa mrš majmune jedan, konju jedan. Ojojojojoj, nemoj mi bacat bombe, bolanba. Neću šut, au, Impe. Ojojojojoj. Au, ne bože, ne se okrepam, po ovu auto ne da nije. Stani, stani, ju, stani, to, slučajno sam ovo izvrlo. Dobar, dobar, dobar. Vidi ga, pješke ide! Šut, slučajno sam ovo izvrlo, Impe. Majmune, bolan! Joj. Sad ja moram tvoj auto da... Ne, veći, uzmi ti moj auto, buraz, e. Impe. A jao. Jel ideš? Jel može? Aj, ne može. Vidi, tako. Vidi kud on izlazi, pa jesi ti normalan, pa jesi ti normalan, pa, buraz, recimo, ajmo jedan debil. Mama, slučajno ispalo, nije ti ovaj moj, debil. Nije normalan. Aha, čovjek, šta dobro, radi? Dobro, izvini, što je spao, jel? Aj, pao sam, brate moj, ne znam nikako sam pao. Dobro, ljudi moji, Alšo Nadim, brat igra, Alšo Nadim. Bježi dole, bježi dole, konjino je. Šta si to uradio od auta? Aj, pa gdje je čovjek, pa još nije izdošao od čovjek mojta. Nisam, ovo kad ne pade za revila. Ne! Ej, jao, pa i što toliko smotan, Impe, buraz? Au, pa što toliko smo, au, jao, tako ljudi, ćemo da se igramo. Jao ljudi, sad je gotovo, lajkite video, tako ćemo hvala. Da se igramo, jel? Gdje si buraz? Gdje si Impe? Neka majmunčino, jedna sača. To sam ti vrijeđaj majmune, to do nek si pao. Bravo, gdje si, ne vidite. Sača, dođi do tebe, nikakav problem nije. Ali nemoj žurti Impe, nemoj žurti. A brate, ovo isto toboga neki, sam se kližem, brate, ne znam šta je ovo majmune jedna. Nemoj bolan pucat, pa dosta si me bolan ba. Pa dosta si me, Šone, ba. Aj, neću više, neću buraz, neću. Nemoj, Šone, ne.
Uživaj, Boraz. Sad će, sad će. Dobro, neće. Šta sad će? Vidi, gumu mi probušio. Ko? Nisam valjda, ozbiljno. O, majmine. To Roki, to Roki. Impe, jel to ti pucaš? Pucam, pucam u bombe ovamo tvoje. Kak je bombe, bol? Nema bombe, Impe. To ljudi. Znači, ovo neće očekivati nikako. A, jesi smota. Pa što, kako, pade budal? Nemo ti guma. Što, šta je bilo, Impe? Pa što si mi probio gumu? Pa eto sad ti guma kriva, Borazde. E, halo, iskreno možeš ovo nogama da priđeš, a ne gumama, razumijel? Oooo. Ako mislim felgama, to sam htio da kažem. Pa neću ovo više nikad s tobom igrati. Ne, ne, ali Boraz, si započeo, razumiješ? Ja ti sam... Pa jesam započeo, ti završio. Pa nisam završio, ja kad završim... Pa što si morao gumu probiti? Eto što? Hajde ja tebe jednom oborio i nisam htio više, ali ti mene s tri put ovdje oborio. Jednom, ono ti nazivaš jednom. Pa Boraz, daj izbrojite ljudi moji dole u komentarima. Jednom na svakom checkpointu, a ti mene tri put na svakom checkpointu. Na svakom checkpointu, jel? Pa ja nisam dva checkpointa uzeti, jao. Pa ako se postavi ovdje bombu, ja izlazim iz igrce. I jao, Impe. Jao, Impe, ne bože, ljudi, neće auto. Nećeš me. Aaa, Impe, gorijeg auta u životu vozio nisam. Šta je bilo sa auto? Aj sam izvuci ovo, molim te, to Roki, pa ovo je lagano, ljudi moji, ovo je lagano. Impe! Šta? Ne to rad pre checkpointom sam. Aaaa! O, Impe, sada sam zaginuo, zadavio sam kodic. Udao sam checkpointom. Pa normalno da je moguće. Pa direktno sam u tebe opucao šone. Buraz, ne znam ja kako si, šta si, mislim, ja sam prešao, ja sam prešao lagano. Ljudi, top trka, top trka, mogu vam reći, znači lagano. A šta je top trka, gde sačkaj? E, ti ćeš da eksplodiraš, brate, vjeruj mi. Neću. Hoćeš, hoćeš. Gde me sačkaj, gde sačkaj? Evo, sačkaj. Najavi mi! Najavi mu čovječe! Oj, ljudi ljudski, moji ljudi ljudski, pa ja ne mogu da vjerujem. Pa što sam ga pustio? Što sam budala? Što sam ga pustio? Što ga nisam eksplodirao do kraja? Znači kad sam krenuo što nisam do kraja završio i gotovo. Znači odem završim trku, dobio da sve gotovo. Jesi ovdje ti negdje? Jel može ova raketa doći do tebe? Znaš ti koliko sam ja sad daleko, 20 godina udaljena svjetlost. Ali Buraz, samo polako im, peo čekat ću ja tebe, vjeruj mi. Čekam te, fino ovdje oslobođeno, ja šta je reći? Veruj mi da ćeš na kraju ti DNF da dobiješ. Ko će? Ti, ti. Nemoj dva pucaš. Nemoj pucat bolamba. Ma neću. Što pucaš? Ma ništa. Što s majmun? Ništa, ništa, ajde sam polako. Evo, s ovima tu uspijemo borca, svakam čast. Evo ovdje te čekam. Znači ništa se ne skira. A, na. Ajde Impe, nemoj sad pas, ne smiješ pas. Oaj! E, tu nemoj zasat s autom, inače s gotov. Ma zastoj, ja bio, ali sam krenuo opet, nije moj auto kod tvoj ovaj debilni. Da, pa isti s nam auti, majm... Ovdje ja tebi bio opucu i nisam eksplodirao, to mi nije. Gdje si ti? Ja, pa kad ti je tako? Aj, vidi ga, pa gdje sam tu, majmune, daj me pust da pređem, pa me onda pucaj. Oć, eto, to je to, pustio sam te, pa tu si budalo. Tu si mi. Ljudi, hashtag šone pro, hvala lijepo. Ovo je samo da ti vratim za ono na početku, više i jao Impe. Dobro, nećemo više, eto. Nećemo više Impe. Nećemo više, šta je? Šta je ovo Roki, da znaš šta nas čeka Buraz, bolje ne dolazi ovam. O Impe. Dokle sam. Ne boš. Oj, aj molim. Šta je? Oj. Šta je? Šu. Sprešu. Oj, auta, druže, ovo je odlično, to je to, super. Jesi sprešu? Nisam još šut, prelazim Impe. Ne bože, a što sam skrenuo? Impe! Dobro, odlično, odlično. Znači, halo, ne... Jel to ti... Kad priđe? Nećemo više, Impe. Halo, gdje da pogodimo? Nikakav problem, nećemo. Kako si, kad prije stiguo do otle? Ja sam pao, Impe. A i ti si. Pao sam i ja. Oj bože, dragi, šta je ovo, kakav je ovo trka? E, hoćeš ti mene. Hoćeš ti mene, aha. Nemoj molim, nemoj bez zezanja sad. Evo, slušaj, ko baci bombu, drugi ko baci bombu, papak je. A sad tako znači, ha? Šta je bo? Jao, Impe. Sad ko baci bombu, papak, jel? Jao, pa Buraz, pa normalno. Joo. Au, Impe. Šta je? Ne može ovo, brate, ja moram sve ponovno. Znači, treba polako, opušteno. Ne može polako, brate, ovo samo možemo. Joj, znaš li dok sam došao, brate. Svi u komentar, ljudi moji, karma, pišite. Pa za tebe ja, normalno. Au, šo ne? Šut! Ne bože, ovo auto ne valja ničemu. Zapeo sam, šo ne? Ma i ja sam zapeo, šut, ništa ne govori. Znači idemo sad polako, sad polako. Izađi Impe, moraš peške ovo. Jao pa ja, nemoj sad izlaziti Impe, molim. E, bomba, šo ne, eto je. Nemoj, budi jel bomba, ja ću Alt F4 bez zezanja. Jel može tako, bro? Joj, čuj ga sad. Ja sam na kraju rekao ti ćeš DNF. Ja idem malo na tu taktiku. Ja sam rekao ti ćeš DNF da budiš, aj vidimo se, uživaj, čao. Bože dragi, ajde izađi tu, izašao sam normalno, super.
Ne pas tu. Idemo da završim ovo. Joj, sad kad se vrati Impe, okosim te žone. Ne Impe. Halo. Eto me, eto me. Stani malo Impe. Halo. O, jel, da stojim. Pa de, pa malo. A trčiš, jel? Trčim da stani. A trčiš da staniš, jel? Halo. Karma, šone, karma ti se vrati. Čuj mene, nemoj čitovat majmune, ja začitovo, šut. Šta je ovo Impe, šta se zgličale ove tube? A već si došao tu! Pa nisam. Evo ja završio. A zašto je to zgličalo? Šta završio? Ja završio što ne, trku. Da ba, lažiš, ma laži. Ozbiljno ti govorim. Ma laži. Jao, ovo je pravi tobogan što ne. Kakav tobogan? Ovo je pravi tobogan buraz moj. Kakav tobogan buraz? O, uuu, sad ćeš da vidiš. Oaj, šone, gdje? Znaš ti koliko još trke ima, brate moj? Koliko ima, buraz? To nisti normalan, če. Kako sam trku našao, 32. Ovo je tobogana! Eto toboganganga. A, uuu, šta je ovo, ljud, kakav je ovo? Au, buraz, ja sam igrao ludi trka. A, joj. Ali ovo je najluđa, brate moj, ja sam konto... Ma nema dobro hljeba. Meni se čini da smo mi tek počeli, buraz. Ma mi smo ovo tek počeli, mi ćemo ovo završiti tek sutra najvjerojatnije. Ne znam, kad ćemo, znači potruce, buraz, znači potruce da failuješ negdje, jel može? A što ne moglo? Šta me ovdje uspori, bola, moj ljud, lajkujte video koliko niste. Sad je pravo vrijeme, braćo moja, pa jaka vam što ne brać kaže. I obavezno vi svi koji ste novi lupte, taj subscribe za najluđi GTA 5 content. Gdje ću da padneš? Ma moće da ćeš ti tu da padneš, da ćeš da se zezneš. Pa kako si ti prešao? Pa znači što znam, ti ne znaš. Ja... Jestem pao. Bože dragi, otkače auto, brate, kakav kengur, eto, kakav kengur. Kengur je mila majka za ovo. Eto, padaš i tu, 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 tu. Evo šuti, šuti, nećuš ništa. Tovim autom je najbolji da se ne stane. Ništa! Eto ga začepio. Oj, sekunda mi je fala da ponovo padni. Oj, oj. Ne brinjem se, Ana, kraj ćeš ti. Impe, ako padni, ako padni, buraz. Vidiš. Oj! Šta ne? Ne, reci, želiš li da dobiješ ZNF? Ne, ne. Ne! Pao! Na kraju Impe! Ne, mislim da ti nisi zaslužio da ovo uopšte završiš, ako mi vjeruješ. Impe, zamolio bi te, brate, koji je checkpoint? 13. A koliko ima? 40. A! Paziš, jel odbio? Nije, ja sam 37. Podijem ti daleko, ja sam 36. Checkpoint ti za tebe. Ma tu sam. Pa daš. Slušaj, ne Impe ovo rad, a što si ovo? Nemoj, brate, auto stvarno ne velja ni zašto. Nisam ti ništa uradio. A kako nis, to čak si mi probio. Ima zbogat. Au, bravo. Nisam, lažiš. Au, bravo. Laž. Isto pao. Oj, šut. Nisam još. Isto pao. Ne može. Ajde, ispravim se to. Gaz, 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 gaz. Sad je likad što ne. Ako sad pređeš, pređeš. Ako ne pređeš, nećeš pređi. Oj. Evo ga, evo ga prešao. I nisam restartovo, brat. Idim sa probijenom gumom idim. Sa probijenom gumom. Da, ali sad ću restartovat. Mogu bi uskoro da restartujem. Znači vidim ovdje neki zavrzlamce. Šta radiš to? Aaaa! Halo? Aaaa! Ne! I kako nisi eksplodirao konjino jedna? Jaaa! Kako nisi eksplodirao svone jedan? Jaaa, ko je to pobjedio majmune jedan? Mrš majmune jedan majmunski! Ješte šone, prvo ljudi moji, hvala lijepo, mislim šta da vam kao, mislim, znali ste vi da ću ja pobijel tako, braćo moje, pa tako je, legende moje, to je to što tiče ovog brutalnog videa, ako želite još, logično, pišite nam dole u komentarima, lajkujte video, početim padna, lupite taj subscribe i mi se vidimo i čujemo uskoro. Oj.